U ovom video tutorialu proći ćemo kroz odeljak upravljanja školom, odnosno kroz administratorski nalog korisnika. Vidjet ćemo koje su to najstandardnije opcije koje se nalaze u okviru jednog admin naloga i posebno opcije koje se tiču prvog modula koji smo prošli, a to je modul za vođenje elektronskog portfolija. Sa leve strane u meniju svaka osoba koja bude administrator samog sistema, odnosno na nivou ustanove, imaće jednu veliku listu sa brojnim opcijama kada su samo podešavanja u pitanju. U ovom tutorialu proći ćemo kroz opcije dodavanja novih naloga za same zaposlene na nivou ustanove, što je inače opcija koju može izabrati svaki administrator. Kliknut ćemo na odeljak nastavnici koji se nalazi u odeljku admin i kao što vidite ovaj odeljak upravo će izlistati sve korisničke naloge koje se nalaze na nivou vaše ustanove. Kao što vidite, ova opcija je jako korisna u slučaju kada želite svom kolegi da otvorite novi korisnički nalog, ali kao što vidite možete iskoristiti listu već postojećih korisničkih naloga ukoliko ih imate kao ja u ovom slučaju i postoji opcija koja je jako korisna za svakog korisnika. Kao što i sami vidite, možete ukloniti korisnički nalog samog korisnika, možete mu takođe dodeliti admin nalog, zatim možete mu selektovati opciju da je u pitanju direktor koji će takođe imati neka prava kao i vi. I kao što vidite, ukoliko se na nivou vaše ustanove koristi PP služba, možete mu dodeliti admin nalog PP službe. Uz samu opciju koju ste videli u par trenutaka, tu je opcija za ažuriranje podataka, osnovnih podataka o samom korisniku. I kao što vidite, jedna od interesantnih opcija, to je odeljak za izveštaje, isti onaj odeljak koji se nalazi u okviru vaših korisničkih naloga kada želite štampati svoj lični portfolio. U ovom odeljku izveštaje se generiše izveštaj za svakog korisnika posebno, kao što vidite ja sam izabrao prvog u listi, tako da ako bih kliknuo na kompletan portfolio, samoevaluaciju ili neku drugu stavku, relativno jednostavno mogao bih da generišem izveštaj za kompletan portfolio i kao što vidite izaći će mi informacije o ovom korisniku. Kao što i sami vidite, program uvek za vremenski period vaših zapisa, odnosno konkretno zapis ovog korisnika uzima datum prvog unosa i poslednjeg unosa i uvek će biti selektovane sve stavke koje su unete u okviru jednog korisničkog naloga. Tako da ovde vidimo čak i samo evaluaciju iz 2014-15. Izveštaj o stručnom usavršavanju 2013. godišnji plan usavršavanja iz 2015. Pa sve do ove godine i tako dalje i tako dalje. Klikom na generisanje izveštaja vidjet ćete u stvari kako izgleda sam izveštaj, znači ovo je izveštaj sa kojim smo se upoznali u prethodnim video tutorialima, samo je nešto detaljniji, s obzirom da ovde ima dosta zapisa, tako da je u principu ovo takođe jedan kompletan izveštaj o stručnom usavršavanju, ali kao što već i pretpostavljate, izveštaj samo za određenog korisnika u okviru ustanove. Kada se budemo vratili, kao što ćete i videti sada, znači za konkretno korisnika izabrali smo izveštaje koji se nalaze u ovoj listi, što je odlična prečica kada želite samo za određenog zaposlenog da pogledate. Da bismo dodali novog nastavnika uz samu opciju novi nastavnik u gornjem levom uglu, otvorit će nam se stranica gde relativno jednostavno možemo dodati zaposlene kucanjem njihove mail adrese i kao i u vašem slučaju bitno je da zaposleni imaju pristup tim mail adresama, tako da relativno jednostavno mogu kasnije otvoriti svoju mail adresu i pročitati lozinku za pristup samoj aplikaciji. Kao što vidite, vi nemate nigde opciju za dodeljivanje lozinke zaposlenom, odnosno ovom korisničkom nalogu koji ćete navesti u okviru ovog polja. Tako da, kada upišete mail kao što je, na primjer, test.com, pa zatim ukucate ime i prezime korisnika i kliknete na sačuvaj, program će na ovu mail adresu poslati poruku dobrodošlice na sistem i poslaće automatski generisanu lozinku za
pristup samom sistemu. Korisnik će se zatim i naći u listi koju smo videli nešto ranije, lista svih korisnika, tako da takođe za tog novog korisnika imat ćete sve opcije koje se nalaze u samoj listi. Ono što je još karakteristično u ovoj situaciji jeste da ukoliko imate više zaposlenih, odnosno kada vam je potrebno da otvorite više korisničkih naloga, možete ih otvoriti uz pomoć Excel fajla, tako što ćete priložiti Excel fajl sa listom zaposlenih i kao što je još karakteristično u toj situaciji jeste štampa zaposlenih, gde ćemo program odmah generisati listu gde možete odmah pogledati čak i broj zapisa u okviru stručnog usavršavanja za svakog od zaposlenih. Štampa je naravno relativno jednostavna kao i svim prethodnim video tutorialima. Toliko u ovom video tutorialu. Hvala vam još jednom na pažnji.